brate, srljati polako, brate. Ali, jebi ga. Dobro, jebi ga, ajde, šta sad? Menja će. Pa nisam, takav sam u poslednje... Pa sve, iznervirao bio si mi, Digo. Pa znam. Ja da sam mogla, druže. Ja ga znam. Jo! Ne, znam, i ja onda kažem gluposti i ona da stane na moju stranu. Jo, ja posle... Spusti se tenzije u meni, znaš ja... Dobro, meni je, brate, pravo ti kažem, nije krivo, ja bi uvek stala u tvoju stranu, naravno ću verujem tebi u tom trenutku šta mi kažeš, ali u tom trenutku, da, ali se stvari totalno drugačije, znaš, ono... Pa dobro, ti si meni rekao tako, naravno ću stanem u tvoju stranu. Znam, ali mi krivo što sam rekao tako, jer ja ono u besu... A znam, rekao i meni, pa ne bi ja ni to budala kod ti. Ja mu verujem šta ću... Ja znam da će ga proći... Ja mu verujem da ti što sam ja rekla, da si luda što znaš. E, još meni Gagi kaže, daj bre, nemoj, kažem Gagi moram, kaže Gagi nemoj. Ja, brate, jer sam se tako, kad sam ga videla onako slomljeno, ja tela da crknem, ko nem ti se tela da crknem. Ma znam, ali znaš, opet, znaš, brate, da ja imam tu crtu kad ispizdim, u sekundi svašta posle sednem, razmislim šta sereš, joj, brate, pojedem se živ, ljudi, pojedem. Da, tu smo sliči, tu sam. I posle mi žao, razumeš, izlupetam svašta, kako povući reče, ne možeš da ih povučeš, brate, rekao si i onda ti žao. Eto, mi se juče dogovorile kad se posluđamo da ne blatimo jedan drugo. Nenade, samo te pitan, kako je ovo izvršio OJ u ovaj film? Bo nemam pojma. Nemaš pojma? Ne, brate, veruj mi ništa. Znam da je Huse igra tu nešto. Ne znam, bato, gledaj. Ne spričaj mi priču. Ali ne samo to, nego bukvalno sam se bavio svojim životom, veruj mi. Nisam gledao ni TV, ni ništa, tako da... Kako me taj film interesio? Što bi Ana rekla, mora meni, mislim, ja svoj problem. Majke. Ja znam da ljudi žele i sada mnogo toga da čuju šta je napolju, kako je bukvalno i da znam, ne znam, tako da... Naćemo neke šta. Ima će, znaš, kad odu izolaciju, kad odu odabrani opet. Večeras kad se bude neko nominovo, ti odmah zvuči. Naći će. Ne bre, nije mi problem bre uopšte za spavanje. Došao sam tu da se podignem, da podignem energiju, brate, i to je to. Kako je? Idem. Polako, ajde. Polako. Što daš? Novi projekat. Projekat? Ma, ne razmišljam. Trenutno razmišljam samo da sredim život i sve u životu, da sredim i da ispravim greške koje sam napravio, to mi je bitno. A koja si greška napravio? Nebitno, Miko. Miljana krenula i serbija. Mika kao u policiji. Čekaj, ušao sam jedan. Pa čekaj, ti napravio grešku u odevanju? Pa evo, opet pitaš nešto za što ti je rekao, polako i čekaj. Ja kažem, brate, polako i uopšte ne želim ovako da pričam. Ja sam samo da sam propastila, da sam čula da si se razvela. Pa nisam se razvela. Matura, rekao sam da se razvoja čovek. Pa dobro, posađali su se bijeli. Svi su pričali tako. Svi su pričali, nisam samo ja. To je bilo svuda u medijima jebota život. Da. A neće sada priča će za stolom, brate, neće sada. Nisam se razvojao, Miko. Posađali smo se, ja sam brzoplet i lud kad se iznerviram i to je pojento. Eto, toliko. Sada ste zajedno. Ne, evo pitam. Ti ko da ne znaš. Šta vi ste zajedno? Pričat će. Miksi još se ništa ne zna. Pričat će. Ja sam se pomirila, te ispratila. Miko, ne pričam ništa, šta ti je? Ako me pitaju ljudi za stolom, pričam šta treba. Viš da je polupan rasejan. Rasejan sam, polako, braću, polako, došao sam tek. Kako ćeš ti da možeš? I odmah krk. Da, ajde ovo ono. Prva stvar, razumiš, ovaj, znaš kad... Si rasejan, smoren, nije mi se ni ulazilo. Nije, ja te razumem sad zbog čega. I ja bi, u tom trenutku da, to ti je bila najbolja... U tom trenutku mi je najbolja opcija bila, ma idem u reality, ma sve... Ti znaš da sam ti ja rekla, ne postoji bolje da pobegneš, da ovo dono. A posle kad se sve... Znam tačno kako se osjećaš sada, ne... Znam, ali... Samo gledaj da opet sa druge strane radiš dobru stvar. Zbog toga i zbog... cele situacije. Naravno, i opet kažem, treba taj luft i taj period, brate, i to je to, ovde sam na... Se ohlade glave malo, brate. Da, da se ohlade glave i to, brate, to je... Nešto što ja ti kažem, Vanja, jebi ga, ovaj, malo sam ti izrokala, ali muž ti je kriv. Mislim, svakako sam, ja, mene boli kurac, ja ću uvijek biti na tvojoj strani, to da znaš. Ma dobro, ali kriv sam. Nije prvi put, mamo ti je, tako je bilo i znao. Znajemo sam te, izvini. Ajde, nemoj se ljuči. Da bih mi da ti dao. Neću dobro. Idem te napravim kafu. Daj neku kapicu. Idem. Hvala. Kako je ove sezone? Dobro, gomila idiota. Baš upozno. Šta da ti kažem? Bolje nego prošlo. Znači imaš da se komentariše. Brate, da se usmeri malo da komentarišem ljudi i to, a vidim.
malo sam propratio, mnogo gluposti, mnogo, mnogo fake priča, mnogo svega. Pa da, ima. Ništa mi da. Da, ja se ne mešam u to, znaš da, pa da. Verovatno bi mi skinuli honor od to da smo nekada. Meni je jako drago da si došao i da se nećemo svađati, ali da ćemo mogu pričati. Pa nema šta da pričam, brate, joj, evo ti, evo, odmah da kažem, njen dečko mi prodao pesmu neku, a ona je pisala sa njim. Ali ja sam je zaštitila u svakoj. Pored ovog. Oslavno. I val. 10 dana prije ću ovu spaciti. I ja platio pesmu i val. Ona od Šajki. I? Ako neko ispadne, on će u taj karavel. Stvarno mi se u tome ne raspravlja, to mi je najnedjevo. Ali nisi ti tu ništa štiri. Ali ti kad se radiš ovom narodom, sam si bili u ovom delu što mi sam ispušla. A, ca? Što smo oboje ispisali, rekli...